Prva knjiga iz koje svako dete uči je Bukvar. Učim slova. Potom prvaci prve redove čitaju u svojim prvim udžbenicima. Knjige za srpski i nekad na matematiku. Kultura čitanja neguje se od malena i u školama i bibliotekama. Pirotska stalno organizuje i druženja dece sa piscima. Tako je i tokom dečije nedelje, a deca kažu vole da čitaju. Zato što saznam neke zanimljive stvari, saznam kako da se ponašam, ima nekih zabavnih delova, smešnih. Čitanje mi jako prija jer me ono opušta, volim knjige da čitam jer neke su mi baš zanimljive, lepe. Interesuju me, imam interesovanja za to. Za pisca su imali i spremna pitanja. Koliko je knjiga zaista pročitao? A pisac kaže mnogo i da ni sam ne zna broj, ali i poručuje da je važno kakve se knjige čitaju. Da bi pisac bio dobar u onome što radi, on mora mnogo da čita. Ali to ne važi naravno samo za pisca, već važi za svu decu, sve ljude. Interakcija dece i pisca već u prvim sekundama zajedničkog druženja. Da se ukaže na značaj čitanja i podstaknu najmlađi da čitaju još više, jedan je od ciljeva organizovanih razgovora dece sa književnicima koji za njih stvaraju. Pa da eto možda neko i među njima beleži neke svoje prve stihove, pa da eto ohrabrimo decu i da ih naravno uputimo ka čitanju, kako bi eto sutra imali ličnost koja će vrlo rado i sama kročiti u svet književnosti. U eri modernih tehnologija još značajnije je da im se knjiga ponudi na što inovativniji način, kaže Milošević. U tome da knjiga deci bude prvi izbor, ulogu ima i porodica. Mene, moji roditelji nikad nisu terali da čitam, ali moj otac recimo je pre spavanja uvijek čitao knjigu. I posle nekog vremena svaki put ga vidim da čita pre spavanja. Čekaj, stani, ajde da vidimo što on to radi. Aha, i onda kada mi imamo sliku nečega u kući, onda lakše se odlučimo za neki korak kada je u pitanju čitanje. Milošević je do sada objavio 4 knjige, od kojih 3 za decu. Za najmlađe piše i poeziju i prozu. Sa decom i radi. Učitelj je i veroučitelj u osnovnoj i 2 srednje škole u Vranju.